Idemo dalje sa našim programom, dragi naši gledalci. Pričali smo i najavljivali događaj koji se desio tokom vikenda. Radi se o tome da je u organizaciji biblioteke Bora Stanković u Vranju otvoren legat Vere Cenić. Naša ekipa je bila tamo i da vidimo šta je zabeležila. Thank you.
svega, veliko je zadovoljstvo uopšte raditi ovakve stvari u kulturi. Jednako je važno pokrenuti neke procese, a isto tako i poštovati neke procese i stvari i iskustva koje su se dešavala svih ovih godina, dakle, pre nas. Kad je reč o legatu, pre svega da se zahvalim porodici Mitić, koja je imala sluha i prepoznala našu ustanovu kao ključnog partnera gde može da se taj projekat realizuje i gde po veliko kulturno nasleđe ostaje na svetlost dana i postaje dostupno našim korisnicima, našim sugrađanima i dakle kompletnoj kulturnoj javnosti. Također se zahvaljujem i našim kolegama iz biblioteke koji su zadnjih par meseci zaista marljivo radili na legatu. Dakle, sve što smo dobili u legatu je razvrstano, svrstano po sistemu. Dakle, i sve to, i ceo taj postupak i ceo taj posao je zaista znalački urađen i mislim da će biti jako značajan u buduće. Ono što mogu da kažem o Veri Cenić, to je da je Vera Cenić na neki način postavila temelje kulturne politike u gradu. Dakle, to je neki posao kojim se mi ovde bavimo. Mogu da kažem da samo taj jedan veliki događaj, dakle, dovođenje Nobelovca Ive Andrića u Vranju i sama promocija velikog pisca u programu Borine Nevelje, je veliki događaj za Vranje, dakle, jedan od ključnih stvari koje su pokrenule niz drugih nekih događaja koji su obeležili vreme koje je za nama. Dakle, kulturna politika 70-ih, 80-ih i 90-ih je bila nezamisliva bez Vere Cenić. Na neki način govorimo o samim temeljima tog posla koji je jako značajan za naš grad, afirmaciju naše kulturnog nasleđa. Što se tiče legata, mogu da kažem da ga sačinjavaju preko 1800 naslova, preko 1400 časopisa iz oblasti književnosti. Časopisi naravno pripadaju raznim izdavačima, govorimo o prostoru bivše Jugoslavije. Jako je dragoceno imati to u našoj ustanovi. Također smo dobili zbirku fotografija kao i njene lične predmete koji će ostati u trajnom vlasništvu biblioteke. Što se tiče samog legata, budućnosti legata, mislim da smo puno uradili što smo ga pozicionirali i što smo ga na neki način utemeljili, a ono što je sledeći zadatak, to je verovatno izdavanje monografije o Veri Cenić, katalogu legata i još nekim stvarima koji su nužan i logičan korak. Dakle, pre nama postoji još malo posla, ali evo, zaista zahvaljujem se još jednom svima vama koji ste danas došli i učinili vam ovu veliku čast.